I jeste umorni? Ha Jovana. Koliko si danas odradila? Skoro 10 sati. 10 sati. Malo više od 10 sati, da. Ana? Nisi umorna? Znači, ajmo za bavljanje još 10 sati. Boki? Redila je, aha. Čiča? Ti si malo imao problema sa stomakom, kako je? To je bilo juče, danas. Danas u redu, a? Kakav je bio trip? Dobar, a? Highlight putovanja, mi naredno ćemo. Andreja? Slušam. Nisam umorna. Nisi umorna? Najela sam se. A mi nared? Predivno, stvarno. Baš Jel- onako posebno jedno mjesto. Da se isplati. Da. Karlo? Možemo dalje za bavljanje. Možemo da je zabaviti. Nisi umoran imalo. Razbudio sam se. Uz Rome je bilo zanimljivo. A daj mi reci, čekaj malo. Šta su ti rekli roditelji kad si im rekao da ideš u Afganistan? Nisu bili oduševljeni. Mama ide na pomolit se prije posla svako jutro. A čekaj. A daj mi reci, a šta su rekli da će ti platiti koliko košta putovanje, samo da ne ideš? Di nam je Romeo? Romeo, tebe čekam, kakav je dan danas bio? Naporan. Psihički. Dobar. Romeo jedini od svih kaže, naporan dan. Nema interneta.